Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borrell nije isključio ideju o promeni granica ako bi se o tome saglasili Beograd i Priština, dodajući da, kako je rekao, Evropska unija ne može biti veći katolik od pape. Kako prenosi prištinska Koha, Borrell je u zajedničkom intervjuu za 4 medija sa Zapadnog Balkana govorio o važnosti sutrašnjeg samita lidera Evropske unije i zemalja regiona koji će se odvijati kao videokonferencija. Na konstataciju i pitanje Kohe da se kao i pre 20 godina ista dilema postavlja i na samitu u Zagrebu, ko ne sme i ko treba i pod kojim uslovom da učestvuje, kao i da li je vreme da cela Evropska unija prizna Kosovo i jednoglasno priča o tome i da li je međusobno priznavanje cilj dijaloga, Borrell je rekao da Evropska unija ima sporazum o saradnji sa Prištinom. To dokazuje da prihvatamo nešto što se zove Kosovo. Ne potpisuje se ugovor sa nekim ko ne postoji. Sa druge strane, priznanje kao države nije stvar Evropske unije. To je nadležnost država članica i svaka o tome sama odlučuje, istakao je Borrell. On je podsjetio da je nedavno na njegov predlog imenovan specijalni predstavnik kako bi Evropska unija posredovala u dijalogu između Beograda i Prištine, ocenivši da je to jedini način da problem bude rešen. Odgovarajući na pitanje da li se, kao i Nemačka, protivi ideji razmene teritorija i da li se o toj temi može razgovarati, Borrell je ponovio stav da to treba rešiti u dijalogu Beograda i Prištine. Ne vidim potrebu da budemo veći katolici od pape, dodao je Borrell i poručio da nije na Evropskoj uniji da kaže Beogradu i Prištini oko čega bi trebalo ili ne bi trebalo da se dogovore. On je ukazao da je uloga Evropske unije da olakša dijalog i dodao da bi to trebalo da bude slobodan i korektan dijalog dve strane. Borrell je rekao da je mnogo toga postignuto, da postoji protok robe, ali da je činjenica da neki sporazumi nisu sprovedeni onako kako je očekivano. Visoki predstavnik Evropske unije na pitanje da li se iz onoga što je rekao može zaključiti da se Evropska unija, ako se strane dogovore, neće usprotiviti razmeni teritorija, rekao da dijalog mora biti olakšan. Moraju se razmotriti kolateralni efekti bilo koje vrste sporazuma i zbog drugih delova regiona, gde je problem granice uvek bio osetljiv. Lično razumem poziciju Nemačke i drugih, ali moja i uloga specijalnog predstavnika su da olakšamo dijalog, zaključuje Borrell.